Sve što sam ti reći hteo, Buzuki je rekao njoj, a usne su šaputale, sagapol. Evo sve kako si naredila. A usne su šaputale, sagapol, bacice. Kako provokativno izdanje. Što nisi gaće skinuo? Rekla što da je dovoljno do pola. Dobro, trebao si i gore da se svučeš, da se vidi tvoje zmijsko tijelo. Ajde, stani na poziciju ovde. Glava gore, gledaj prema horizontu. Ja kao imam rame za plakanje, tvoj oslonac u životu. Ti si moj stup života. Ajde, smešak. Šta je to? Ma pusti neku aplikaciju izbacilo novo grovlje za keramičku sliku da staviš na nadgrobnu ploču, se urediš sam njima, pošalješ, oni štampaju, nisam to cela, ajde, smešak. Simka, zašta se mi slikamo? Rekla si za 50 godina braka. Pusti, slučajno sam ušla u tu aplikaciju, gledaj pravu. Ja neću da se slikam za nadgrobnu ploču. Nećeš, gledaj u horizont. Skini taj ram. Ne umem, gledaj, smešak. Dobro, kako je prošlo prvi dan u školi? Aha. A kakvi su profesori? Mislim, jer ima neko poznat. Marina, nije on otišao da studira osnovnu školu, bre. Smanji taj mikser. Pa nije to radio Ilija pa da se utiša. Ma tata nešto zvoca, pusti ga po običaju. A Ljubav je, kaži mi, su počele vežbe. Koje vežbe, šta on div studira sad odjednom? O Bože, pa Ilija ima vežbe iz glume. Znači ima dikciju, šta sine, scenski pokret, znači akrobatiku. Znači može misliti. Da. A dobro, kaži mi, Ljubavi, molim te, kakva su deca? Jesu Beograđani? A, nisu. Pa dobro, sine, vidi, moj ti je savjet. Nemoj da se zalećeš, dobro smotri situaciju, izvidi sve i drži se nekog finog društva. Aha. Šta, tata? Šta ja? Pa da, kaže da za tebe baš nisam izvidila dobro situaciju. Mogla sam da izaberem neko bolje društvo. Poslednja kutija. Ej, čekaj, Ljubavi, stani da te snimim kako spuštaš. Evo. Ne, cijelo kako ulaziš na vrata spuštaš. Ma daj, Nina. Molim te, Ljubavi, počinjemo da živimo zajedno, molim te. Dobro. Meni za ljubav. Ajde. Samo da ti kažem, znači ja snimam, čekaj. Snimam samo to kako dolaziš, ovde spuštaš kutije, to je to, samo budi nasmejan, prirodan, srećan, Ajde. živimo zajedno. Ajde, samo polako. Dobro? Jel može? Može! Stop. Ne, Ljubavi, nemoj da si, tako si namršta nešto. Smiji se malo prirodnije. Daj bar da isprazimo kutiju, dobit ću kilu. Kilavko moj, pa ovo je kamen temeljac našeg zajedničkog života. Ne, Dušo, ne. Ne, nećemo ništa da pravimo, ne znam šta da pravimo, šta da proslavimo, čemu da se radujemo, to što sam živa, ma ja, da ste bar vi tu. Pa da, zvaćemo nekolicinu prijatelja u kafanu, onu Joku Fioku, ono njenog bizgova, moju Gogicu, Nadicu, Kažić, Prelinčević, koji ne znam više. Koji tata? A, Bata! Pa nema nikog, znaš koje on godište? Po njegovoj generaciji bio pomoriš pre 20 godina, ma da. Ma šta mama, tako je. Bato, molim te, ili kod tebe preteko neko od vas? Od rodbine? Ma ne od rodbine, oni žive po 300 godina. Od koga? Od prijatelja, prijateljica. Ja, daj mi te slušalice. To si dosadan. Zdravo, sine. Koliko sati kod vas? 12 manje svakog dana, dokle ćeš više to da je pitaš? Znaš da je tvoja mama ugradila neku grobljansku aplikaciju u telefon i danas me slikala za nadgrobnu ploču. Nemoj, dete, da gnjaviš time. Treba da zna. I sad me pita da li imam ikog živog. Pa to ima smisla. Ja niti sam toliko star, niti sam bolestan. 100 puta bolje izgledam od nje, dnevno prelazim po 10 kilometara i sad ona hoće da me odstampa na toj keramičkoj pločici. Pa zamisli koji je to zlotvor i baksus. Evo, kaže ti Ana da si ljubomorna.